Evo dokaz. 200 ovaca. Dobar dan. Jel mogu da vas pitam? Izvoli. Poštovanje. Ja sam Neša Pavunović. Drago mi. Jel me znate vi? Znam. Ovo su vaše ovce? Da. Svaka čast. Naš. Ja vam se divim. I šta, koliko imate? Pa blizu 200. Jel živite tu ili? Da, da. Jeste bili u gradu pa ste došli ovde? Pa suprug se vrati iz Beograda. A iz Beograda se vrati? Da. Tu? Tu. Tamo on je odavde, ali je radio u Beogradu. A vi ste sve vreme bili tu? Pa ne, ja sam isto pored Beograd jedno selo. Aha. Pa sam se udala za njega i onda da, smo se bravo. Vratili. I sad živite tu? Tu. Evo, 40 godina. 40 godina? Smo zajedno. Ljubiša? Ljubiša. A što se ona javlja kad ga ja zovem? Pa sve se tako trevi. E se da. Vi javite kad zovem? Ne, ćerka. Ćerka, prenese mu, ali sve se tako trevi da nije tu kući. I šta sa... ovim ovcama, jagnjadima, kako, šta radite? Pa što jaganci prodajemo, ovce čuvamo. A mleko, sir? Pa sirim, da. Sir imate? Da. Tako. E se može? Pa mora se. Mora se, šta da se radi. Dobro. Nema drugi prihod, to nam je jedini prihod. Pa može se živjeti? Pa živi se, tačno da se preživi. Imate li decu? Imam, troje. Koliki su? Pa, sin je 30 godina, druga ćerka je 28 i ova najmlađa 26. Gde žive? Najmlađa je u Nemačku trenutno. Tamo radi. Pošto ovde nije bilo posla za nju. A šta je završila? Pa student je visoke medicinske škole. Strukovna medicinska sestra. I nije mogla ovde da nađe posao. I onda je otišla... Nemci kukaju za ti? Kukaju, da znate. I dobro živi tamo? Pa dobro. Za sad se ne žali. Stariji sin? Sin je u Tigar. Radi. Da, jel dolazi da pomaže? Pomaže preko leta. Za da vikend? Bude ko sitba. Kad ima slobodan dan. Kad da. Je berba drva. Sve. A ovaj međa? Mlađi? Ona je tu sa nama evo dve godine. To je... Naredne. Da, ove zadnje dve godine je s nama. Čerka, sin? Čerka, čerka. Druga čerka? Da. Znači, sin, 30 godina, čerka. I ova isto. A čerka je tu, hoće pomaži? Pomaži, kako ne. Pa jeste vi danas dežurni ili... Ja sam trenutno danas dežurna. Je li tako? Većinom su oni sovci, ili čerka, ili... Je li tako? Pa kako, kad ih izvedete, kad ih kratite? Pa ujutru sad, s jeseni, pošto je slana ovo mraz, malo kasnije, a leti ranije. I dokle? Pa dok 12.01, pa malo pladnjuju, pa onda opet posle. Ručak ste ponovi u torbu? Ma, ne nosim, idem kući. A, bravo. Idem kući, dobre. Dok one pladnjuju. Ništa. A gde vam je kuća, gde ih vodite? A, kuća naviša. Jel slušaju? Da slušaju, slušaju, nego sad sam i doterala ovde malo. Dobro, da nas vide. Baš fino. Dobro, kako veš ime i prezime? Ja sam Vrbica Ilić. Hvala, pozdravite Ljubišu. Oći, ja sam skoro teba dođem da razgovaram malo o Pasjaču, pa sam snimio njega, nisam znao za vas sledeći put. Ću sa vama da razgovaram. Važi. Hvala vam puno. Hvala evo, i vama. Prijatno. Prijatno. Sve najbolje. To su vaši? Da. Moji. Jel slušaju? Slušaju, vraćaju a? Ovce. Da, to slučaju. Jel to dobra saradnja psi i ovce? Da. Šta im vi kažete? Oni ih teraju? Pa teraju, vrate. S koju stranu im kažeš, s tu stranu vrate. Jel da? Da. Ajde, pa, kažete. Pa sad neće, sad su daleko. A šta im komandujete? Pa ja kažem im da i vrate, teraj s ovu stranu, teraj s onu stranu. I razumeju? Razumeju. Svaka čast. A to su rođaci? Da. To je tata. Ovo su sini. A gde je ovo malo? Evo, ćera. A ovo je na koga? Je na komši u crnu? Ne, majka mu crnu. A majka, to je ova? Ne, trenutno nije pošla. Svaka čast. Je li vam dosadno? Nije.
Ali zdravlje, pogledajte zdravlje. Tako je dosadno, tamo ne odmorimo dok smo s ovce odmorimo. Dok one pladnemo, mi radimo. I gde ih ostavite da pladne? Pa blizu kuće. Blizu kuće. I popodne? I popodne opet dalje. Druga smena? Da. Svaka čast.